Ovih 600.000 vakcina i dalje se nalaze u hladnjači na Torlaku i trenutno niko ne zna do kada će tu ostati. Direktor Torlaka Branislav Lazić pre manje od mesec dana rekao je za našu televiziju da taj institut ima mogućnosti da uništi preostalo cepivo. Putem prvo specijalnih autoklava pod visokim pritiskom i drobilica, znači potpuno na standardi koji vlade svuda Evropi, sposobni smo da uništimo i učinit ćemo to naravno besplatno za potrebe vlade Srbije. Tri nedelje kasnije Lazić je u izjavi RTS-u rekao nešto drugo. Po tom novom pravilniku koji je stupio na snagu 2. novembra posle 8 dana, nijedna institucija u zemlji Srbiji nema mogućnosti da uništi vakcine, zato što se vakcine moraju uništavati kao opasan farmaceutski otpad u specijalnim spalionicama na 850 stepeni i više. Trenutno, koliko je meni poznato, to postoji u Mađarskoj i Austriji, ali čekamo dalje uputstva države. Za oprečne izjave i zabunu u javnosti, direktor Torlaka pravda se novim zakonom i pravilnikom koji su umeđu vremenu doneti. U toku moje izjave tada, na snazi u zemlji Srbije, bio određeni pravilnik o zbrinjavanju medicinskog i farmaceutskog otpada. 25. oktobra u službenom glasniku Republike Srbije izlašla nova uredba i novi pravilnik. I po tome institut Torlak, ne samo institut Torlak, nego niti jedna ustanova u zemlji Srbiji nije trenutno tehnički osposobljena da uništi opasan farmaceutski i medicinski otpad. Jeste vi znali da je pravilnik, da je u toku izrade tog novog pravilnika, onda kada smo mi razgovarali? Naravno, to zna samo zakonodavac, a ne mi. Znači, pravilnik je izašao tek 25. oktobra, niko od nas nije znao delove tog sadržaja. Lazić kaže da je najbliža spaljonica u Beču, ali ne i da li će vakcine iz Srbije tamo biti poslate. S druge strane, ni oni koji su pisali zakon i pravilnik ne oglašavaju se. U Ministarstvu zdravlja tražili su nam 7 dana da uz pomoć Ministarstva za životnu sredinu spreme odgovor, dok u tom ministarstvu danas nije bilo nikoga ko bi mogao da nam da odgovore kako će se i gde uništiti vakcina i što je još važnije koliko će nas to koštati. Podsetimo, za vakcine koje treba da se unište platili smo gotovo 5 miliona evra.